Dobro vam jutro, dobrodošli u jutarnji program. Svanulo nam je prohladno septembarsko jutro i nekako se po tome vidi da je eto, samo dva dana od one prave kalendarske jeseni i sve kasnije sviće, evo vidimo da se i negde oko 6 sati nadmeću dan i noć. Ovog jutra Beograd sa 14 stepeni, najtopliji grad u zemlji, a najhladniji sa 10 stepeni su Zaječar, Kuršumlija i Požega. Spremni naši dežurni reporteri Sanja, Bilja i Ana. I prvo ćemo da Sanje vidimo da se ona nalazi u Rooseveltovoj ulici. Pričamo dosta o rekonstrukciji ove jeseni pa da vidimo kakva je situacija na terenu, kada će se vratiti grad gradske linije na svoje standardne stajališta, odnosno kada će proraditi u celini Rooseveltova ulice, to zna Sanja. Dobro jutro, Sanja. Dobro jutro, Dragana, tebi i našim gledalcima. Pa došli smo nekako ovih dana užurbano, svi obilazimo ove ulice da vidimo kada će proraditi javni gradski prevoz. Možete videti iza mene da je veći deo Rooseveltove ulice skoro gotov, završen i asfaltiran. Ostalo je manje parče ovde kod ulice Kraljice Marije. Kažu da je to najkraća deonica, ali ujedno i najkomplikovanija deonica jer se tu ukrštaju i šine. Znate da ovde ide veliki javni gradski prevoz i autobusi i tramvaji, mada nadležni kažu i očekuje da će gradski prevoz javni posle dugo vremena biti pušten u saobraćaj u petak. Ostaje nam da vidimo da li će to biti tako. Svi se nadamo da hoće, ali će time se i rasteretiti znatno saobraćaj u Beogradu. Znate da su velike gužve, još kad počnu kiše, znate kako bude u velikim gradovima. Inače, prijatno jutro u Beogradu, nije još uvek tako hladno kao što su nas plašili juče u najavama, ali o tome će nam više Ana reći. Za koji trenutak ćemo čuti Anu. Hvala ti, Sanja, vidimo se u toku programa. Sada prvo idemo nizvodnom Dunavom do Smedereva da vidimo kako jutro sviće u tom gradu. Biljana, dobro jutro. Dobro jutro. Prohladno i oblačno je u gradu na Dunavu sa temperaturom od 13 stepeni. Maksimalna dnevna prognozirana za danas trebalo bi da bude do 20 stepeni. U službi hitne pomoći rekli su nam da u ovom periodu imaju povišen broj poziva od hroničnih pacijenata kao i od onih koji se žale na viruse stomačne ili respiratorne. Mada oni navode da je to uobičajeno za ovo doba godine. Upravi saobraćajne policije rekli su nam da tokom protekle noći nije zabeležena nijedna saobraćajna nezgoda, ali da se vozačima svakako savjetuje dodatan oprez. Što se tiče kulturnih zbivanja, sinoć je u Centru za kulturu predstavljena strip zbirka Saše Rakezića, poznatijeg pod pseudonimom Aleksandar Zograf. Toliko za sada od nas iz grada na Dunavu. Kada se ponovo budemo videli, pričat ćemo o selu Markovac koje se nalazi na domak Velike Plane. Dragana. Hvala ti, Biljo. I sada ćemo do Ane da čujemo kako će nam vreme biti ovako dva dana pred početak zvanične kalendarske jeseni. Vremenski uslovi su takvi da se jesen već sama najavila. Je li tako, Ana? Dobro jutro. Upravo tako, Dragana. Dobro jutro i tebi i dobro jutro našim koleginicama, reporterima. Dakle, danas u najtoplijem delu Srbije temperatura će biti samo 23 stepena. U ostalim delovima naše zemlje u najtoplijem delu dana temperatura će biti ujednačena oko 15. podeljka. Dakle, već danas temperatura u Srbiji biće niža za 10 stepeni u odnosu na juče. Temperatura u Srbiji danas i naredna dva dana biće i ispod prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Dakle, u celoj Srbiji, kao što vidite, osvanulo je promenljivo oblačno jutro. Jutarnja temperatura u ovom trenutku najviše je u Beogradu 14, a najsvežije je naravno na Kopaoniku gde je temperatura samo 9 stepeni. U Beogradu, kao što sam već rekla, trenutno je najtoplije, a maksimalna dnevna temperatura u glavnom gradu biće samo za koji stepen viša od ove jutarnje, dakle najviša dnevna oko 16. Tokom pre podneva biće uglavnom suvo, posle podne u celoj Srbiji meteorolozi najavljuju kišu, ponegde i kratkotrajne pljuskove praćene i grmljavinom. Tako će biti sve do petka jer nas već u subotu, dakle prvog dana vikenda, očekuje postepeno razvedravanje. Dragana. Hvala ti, Ana. Hvala i Bilji i Sanji. Sve ćemo se videti još u toku programa sa nekim drugim temama. A ovom izveštaju o vremenu dodajemo i vest o zemljotresu u Meksiku i uraganu na Karibima koje prenose svi svetski mediji. Najmanje 140 ljudi je poginulo kada je snažni zemljotres jačine 7,1 stepeni Richtera pogodio centralni Meksiko na dan kada je pre 32 godine 1000 ljudi stradalo u razornom podrhtavanju tla u toj zemlji. Najteže pogođena savezna država Morelosu koja je prema navodima zvaničnika poginulo najmanje 54 ljudi.
predsednik Meksika Enrique Peña Nieto je rekao da je u Mexico City-u srušeno 27 zgrada. A dramatične slike nam stižu i sa Kariba. Najmanje jedna osoba je stradala kada se uragan Mari obrušio na francusko ostrvo Guadeloupe, tako su saopštili zvaničnici. A prva žrtva je potvrđena juče, dakle žrtva snažne oluje koja prelazi preko istočnih Kariba. Prijavljen je i nestanak dve osobe. Mari oluja pete kategorije se prethodno svom snagom obrušila na karibsko ostrvo Dominiku i pričinila ogromnu štetu. Nevreme prati vetar koji brzine negde do 280 km na čas, koji zaista nosi sve pred sobom. A uragan se kreće ka severozapadu u pravcu Američkih Devičanskih ostrva i Portorika, gde je proglašeno vanredno stanje. Marija se kreće gotovo istim putem kojim je ovog meseca prošao i uragan Irma. Ako ostanete sa nama do nekih 9 sati, vidjet ćete i sledeće. Zašto je trudnoća već posle 35. godine visokorizična? Danas je u celoj zemlji žuti meto alarm, a u Banatu čak i narandžasti. Šta se to dešava sa vremenom i ko nas o tome obaveštava? Saznaćete i na kojim fakultetima je ostalo slobodnog mesta za treći upisni krug. Predstave koje su osvojile svetsku publiku vraćaju se kući. Govorimo o novoj sezoni pozorišta Lutaka Pinokija. Čućemo i kako će ove godine izgledati Mokranjčevi dani. Pred krajem emisije će nam svirati muzičari umetničkog ansambla Stanislav Binički, a za sam početak jutarnjeg programa slušamo drugačiji zvuk, Neverne bebe, i onda zajedno prelistavamo dnevne novine. Dobro jutro.